Evo, spavao sam za pičku materinu. Kaka glumarija, ne može se diše, ku u Pančevu. Gde li sam gaće ostavio? Jo, treba mi da se obrijem. Sad idem na građevinu po ove vreline, Kaj stomak mi nešto buboli. Ma će obučem pantalone bez gaća, šta će mi gaći? Na ovu sparštinu. Pa kuda si bre, bemte? Gospodin La Kukarača nas čeka. Ček samo da pišam. Bre, karao si moje čikitu. Nisam keve mi, mislim, samo sam je grebo, nisam je jebo. Kretenu. Mala, izlaz napolje. A čim si je grebo? Salamom? Ne, s ovim noktima. Pucaj ovog divljaka. Treba posečem ovo. Puc. Šamile, ovo je otpora na meci. Sad ću sve da ve podavim. Varalica za štuku? Dobra varalica. Odo da fatam ribe.